kao što sami vidite, iza nas su kandidati za odbornike ispred Socijalističke partije Srbije na izborima koji će se držati u nedelju 21. juna. Mi smo u rekordnom roku uspeli da za dan i pol skupimo preko 1900 potpisa, 1900 smo predali izbornoj komisiji i punu listu s 56 odbornika, odborničkih kandidata. Uspeli smo da obiđemo celu teritoriju i grad Pirot i okolna sela. Išli smo od svake kuće i svakog našeg građana da objasnimo, da pokažemo da Socijalistička partija Srbije ima najbolju listu i da je najbolju listu predala i da je ta izborna lista je pobednička izborna lista. Naišli smo na jedno dobro razumevanje naših sugrađana. Ja se nadam da će u nedelju Socijalistička partija Srbije pokazati i dobiti odlične rezultate na predstojećim lokalnim i republičkim izborima. Mi smo objašnjavali ljudima da smo mi pod prvi dva, da smo stranka čiji je predsednik Ivica Dačić, da su tu ljudi iz naroda, svi naroda, jednostavno da nas pogleda, da imate iz svih mogućih kategorija stanovništa. Od nas počemo od penzionera pa do mladinaca, od doktora, profesora, ekonomista je, i tako dalje, tako da stvarno smatramo da je Socijalistička partija Srbije najbolja lista na predstojećim izborima. I koristim priliku da pozovem sve građane grada Pirota i okolnih mesta da u nedelju izađu na izbore i da glasaju za broj 2 i da je to naša lista, lista za Pirot, pobednička lista. Jer nas znaju, mi znamo, to je naša borba.